Dve vagon cisterne natovarene fosfornom kiselinom iskliznule su sa šina u stanici Zaječar. Zbog čega se ovo sve češće dešava, ovo klizanje na šinama? Kako rešiti taj problem? To pitamo ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Gorana Vesića. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Hvala što ste me pozvali. Evo, dakle, šta se to dešava, ovo klizanje na šinama? Srećom nije bilo nikakvih problema dodatnih, je li tako? Nije, ništa nije surovo, tako da bila fosforna kiselina. To u Zaječaru. Pa desilo se da su iskliznule dve cisterne, dve vagona cisterne od 12, koliko ih je bilo u okviru u celoj kompoziciji. Nažalost, to je peti incident koji se dogodio. Nisu prvi, dešavalo se zaista mnogo incidenata od 2000. godine do danas. I to je posledica lošeg stanja na našim... Peti od kad? Peti od poslednjih nekoliko meseci. Pa to, pa da. Da, jer ste pomenuli 2000-tu, pa da, jeste peti incident u poslednjih možda dva meseca. Tako je. Dobro. Posledica toga je loše stanje naših pruga. Mislim na regionalne i na lokalne pruge, jer godinama ništa nije ulagano u pruge. Do 2015. godine ulagano je između 5 i 10 miliona evra godišnje u rekonstrukciju pruga, što je bilo nedovoljno. Mi u ovom trenutku imamo, ako pogledate stanje naših pruga, imamo u ovom trenutku preko 1073 kilometara pruga koji su stariji od 50 godina, od čega 541 kilometar magistralnih i 419 kilometara regionalnih. A recimo u periodu između 1992. i 2002. godine ukupno je rekonstruisano 53 km pruga. To su bile i sankcije rata, ali recimo od 2002. do 2012. ukupno je rekonstruisano 99 km pruga. Recimo, a od 2012. do danas rekonstruisano je skoro 1000 km, znači nekih 989 km. Prema tome, naša putna mreža je veoma široka i imamo zaista veliki broj pruga koji su stariji od 50 godina, od 40 godina, od 30 godina, prosečna starost pruge je 25 godina i neophodno je da sada uložimo više novca u samu rekonstrukciju pruga kako bi sav promet bio sigurniji. To je jedino rešenje i to ne može da se dogodi preko noći. Pa mi smo ove godine, ja sam to tražio i Ministarstvo financija je podržalo, obezbedili recimo 6,5 milijardi dinara za održavanje pruga, što je recimo prošle godine bilo milijardo, bile godine kada nije bilo opšte novca, tako da više uložimo. Znate i sami da gradimo brze pruge, gradimo prugu prema Subotici, treba da potpišemo svake nedelje ugovor za izgradnju brze pruge prema Nišu. Ja sam nedavno bio u Briselu i između ostalog sam tražio novac za rekonstrukciju 5 regionalnih pruga, ukupne dužine oko 800 km. Tu su upravo ove pruge o kojima sada govorimo. Jedna pruga je Pančevo-Vršac, rumunska granica, druga pruga je Pančevo-Zrenjanin-Kikinda-rumunska granica, treća je tamo Lapovo-Kraljevo prema Lešku, četvrta je Sombor-Vrbas, peta je Ruma-Šabac, pa zatim prema Republici Srpskoj, odnosno Bosne i Hercegovini. Tako da sam upravo sa našim evropskim partnerima insistirao da osim što će nam finansirati izgradnju brze pruge prema Nišu, a kasnije prema Preševu, da dobijemo novac i za rekonstrukciju regionalnih pruga, jer ove regionalne pruge suštinski su veza sa zemljama Evropske unije i nam omogućavaju da imamo više saobraćaja na našim prugama. Naravno, postoji još jedna stvar. Koji su rokovi za to? Pa, počeli smo pregovore o Komesar za proširenje Varhem je obećao da će biti pozitivni prema tom zahtevu, ali kao što sami znate, sve ima svoj tok. Mi smo spremni da, ja sam juče imao sastanak sa predstavnicima železnice, već imamo projekat za prugu Sombor-Vrbas i brzo ćemo, ja mislim, do kraja godine završiti projekte za sve ove pruge, kako bismo mogli da ih elektrificiramo, što znači neće više biti dizel lokomotiva i na njima će moći da se saobraća 120 km na sat. Želim još jednu stvar da kažem. Postoji i objektivni problemi koji također treba da budemo svesni, a to je da naša železnička preduzeća ne prate nivo razvoja ulaganja države u njih. Dobro, šta to znači? To znači da ima i javašluka kod njih, ima neodgovornosti i nerada. I to je također tačno. I ne treba od toga da se krijemo. I ne treba od toga da bežimo. Jer kada se desila nesreća kod Pirota, na pruzi Niš-Dimitrovgrad, ne treba zaboraviti činjenicu da smo mi kao zemlja dobili 31. januara 2018. godine novac za rekonstrukciju te pruge. Ukupno 268 miliona evra. I zašto nije? Od čega je bilo 74 miliona evra donacije Evropske unije, 104 miliona evra bio kredit, ostatak iz budžeta. I 4 godine nisu bili u stanju da pokrenu nabavku.
4 godine nisu bili u stanju da rekonstruišu prugu. Kad ih pitate, imaju hiljade razloga. Ko su oni, da kažete? Pričamo o infrastrukturi železnice. Infrastruktura železnice, dobro, ajde da adresiramo, dakle, problem. Znači, imaju 100 razloga. Nije bio dobro idejno rešenje. Znači, imaju 1000 razloga. Dobro, šta ćete vi kao ministar preduzeti tim povodom, ako oni ne rade svoj posao? Tražio sam izveštaj za svaku crnu tačku, šta će tačno raditi, kakve će mere preduzeti i odgovaraće za to. Odnosno, oni koji su obećali, odnosno, izvršit će to ili će neko biti smenjen. Ja to kažem zato što jednostavno tako mora da se radi u svakom preduzeću. Ja mislim da je to odgovorno. Jer ako 4 godine ne iskoristite novac, a 4 godine ne iskoristite nekih 260, zamislite koliko će sad koštati rekonstrukcija pruge. Ja vam mnogo više, da. Tako je. Naravno, razumem, da. I ko će biti odgovoran što ćemo potrošiti više novca? Znači, to su stvari koje ne smiju da se dešavaju. Imate sličnu situaciju na Niš-Brestovac. Ja se sastam kao ministar sa izvođačima, pokušavam da rešavam probleme jer ja tako radim. Ali to je posao koji treba da radi naša železnička preduzeća. Ja ne kažem, tu ima divnih ljudi koji dobro rade posao i koji su železničari, posebno zanimanje, ali jednostavno i oni moraju da razumeju da država ulaže milijarde u železnicu i da sada i ta preduzeća ne mogu da budu na nivou 19. veka u zemlju u kojoj se prave pruge 21. veka, kojima se vozi 200 na sat. Tako da će nas čekati i tu ozbiljna rad sa njima da oni mogu da isprate ono što se dešava, ono što se radi na prugama. Tako da ima objektivnih razloga, oni su naravno najznačajniji, a to je starost pruga i to ne može da se promeni, može da se promeni samo rekonstrukcijama i većim ulaganjima, što se inače dešava, a druga stvar ima i naravno i subjektivnih koje mi moramo da rešimo kao samo ministarstvo i železnica. Da, dobro. Vidjet ćemo šta će se tu dešavati u narednom periodu. Kad je reč o ostalim radovima, građevinskim, infrastrukturnim, šta, na čemu se trenutno radi, kakvi su rokovi? Pa ono što je najvažnije, ako pričamo sada o putnoj infrastrukturi. Pričamo o putnoj, da, i o putnoj železničkoj. Železnička infrastruktura, Subotica, Novi Sad, bio je predsednik obišnje radove. Tad ste čuli od predsednika da će radovi biti završeni do kraja 2024. godine. Trebalo je da budu u avgustu 2025. To znači ćemo mi već 2025. godine, sredinom godine, imati brzu prugu među Budimpešta i Beograda. Stizaće se za manje od 2 sata i 45 minuta. A kao što rekoh malo pre, potpisat ćemo veoma brzo ugovor sa Evropskom unijom o izgradnji brze pruge do Niša. To znači ćemo neke 2028. i 2029. imati brzu prugu Niš-Budimpešta, što zaista bitno menja život ljudi. Što se tiče samih puteva, u ovoj godini biće završeno nekoliko deonica. Prva koja će biti završena, to je 31. mart, deonica Surčin-Novi Beograd. Takođe je predsednik nedavno bio tamo. To je najbrža veza tog dela, znači Novog Beograda, Zemuna prema izlazu na Miloš Veliki. Radit ćemo i petlju Jakovo, koju je predsednik obećao, koja će sada biti dodatno uređena. Tako da ćemo na taj način rasteretiti autoput Beograd-Šid i naravno obezbediti brzu vezu između tog dela Beograda sa autoputom Miloš Veliki. Kasnije ćemo raditi jednu vezu prema Jurija Gagarina, kako bi se direktno iz Jurija Gagarina izlazilo tamo. Tu je znači blizu i nacionalni stadion, bit će tu i novi. Znači, jednostavno, tu se zaista će se puno graditi i raditi. Pored toga, bit će završeno, u 1. juna treba da bude završena obilaznica oko Beograda u sektoru, znači do Bubanj potoka. Trenutno smo probili, treba probimo ove nedelje drugu cev na tunelu Beli potok, znači do Bubanj potoka sa petljom Avala, Bubanj potok, to je od Straževice do Bubanj potoka. Imaćemo završeno kompletnu obilaznicu do Bubanj potoka, što znači da ćemo moći da izmestimo kompletan tranzitni saobraćaj sa Gazele i ostaje nam naravno sada projektuje CIP, onaj deo od Bubanj potoka do Pančeva sa železničko-drumskim mostom, što će nešto omogućiti da imamo kompletnu obilaznicu oko Beograda, ne samo drumsku, već i železničku, pošto će taj most biti železničko-drumski. Pored toga, bit će gotovo već pre kraja, znači pre jeseni će biti gotova Ruma-Šabac, to je deo onog autoputa Ruma-Šabac-Loznica. Do kraja godine treba da bude gotova Sremska Rača-Kuzmin, što znači da ćemo imati vezu prema Republici Srpskoj, to je budući autoput Beograd-Sarajevo, i na Moravskom koridoru do kraja marta, otprilike kada je Miloš, kada ovaj Novi Beograd Surčin, treba da bude završen deo do Makrešana. To je prvih 20 km koji će suštinski povezati Kruševac sa autoputem, a onda ćemo do kraja septembra završiti do Koševa, to je posle Kruševca. I onda nam ostaje, kad je u pitanju Moravski koridor, da završimo u prvoj polovini 24. godine deo od Adrana do Preljine. To je znači, Adrani su malo iznad Kraljeva, time povezamo 24. i Kraljevo. I postojano za 25. ostaje da vežemo Kraljevo i Kruševac, znači da vežemo Trstenik, Vanjačku banju sa petljom
Sljema, Vrba i Kamidžora, znači to su nam ostaje nam još te još nam to ostaje. I naravno imamo vrlo čvrsto obećanje dato nekoliko puta pred predsjednikom od kineskog partnera da će do kraja ove godine, ja se inače svake nedelje sastanem sa njima i pokušavam da ih nateram da isprate to svoje obećanje koje su dali, da će do kraja ove godine završiti autoput do Požege. Što znači Pakovraće Požega sa dva tunela, Lazi Munjino Brdo. Evo sad treba problem. To je jako teška deonica. Jako teška deonica, jeste i zahtevna, ali jednostavno to mora da bude gotovo, jer je važno da dođemo do Požege, jer od Požege kreću dva autoputa. Jedan prema Kotromanu, prema Republici Srpskoj, i drugi naravno prema Crnoj Gori, Duga Poljana i tako. Da, a kad je reč o metrou, kako tu napreduju? Pa da kažem, sam metro, mi smo nedavno imali baš pred moj odlazak u Brisel, ministar Mali i ja smo imali sastanak sa predstavnicima grada Beograda oko metroa. Mi ćemo tu tokom ovog proleća potpisati ugovor za izgradnju pristupnih saobraćajnica tamo na Makiškom polju i potpisat ćemo ugovor za izgradnju prve linije metroa, prve faze prve linije metroa, to je znači do Karaburme, što znači da će radovi na stanicama mogu već da počnu sledeće godine. Baš ćemo imati ove nedelje. Hoće na stanicama. Ove nedelje imamo. Kad potpišemo ugovor za prvu liniju, počinje da se grade one TBM mašine, krtice, koje idu po zemljom. Ali da bi krtica radila, morate da imate završene stanice. Tako da ćemo ove nedelje imati sastanak ministar Mali i ja sa ovim kompanijama oko sinhronizacije radova, kako bi stanice bile sinhrono pravljene, kako bi krtica mogla da prolazi iz stanice u stanicu. To je zaista zahtevan posao, ali mi ne odustajemo od roka da 2028. godine bude završena prva linija metroa, 2030. druga linija metroa i to je dokaz koliko ova zemlja finansijski dobro stoji, koliko je ekonomski jaka, jer siromašne zemlje ne mogu da grade metro. I to je naravno dokaz vizije predsjednika Vučića i svi ovi putevi i sve pruge koje radimo su važni zato što je predsjednik Vučić prvi srpski lider koji je razumeo značaj izgradnje infrastrukture za povezanost jedne zemlje. Jer kad povežete Kruševac ili Kraljevo ili Požegu sa autoputem, to ne znači samo da ste ih saobraćeno povezali. To znači da ste omogućili da tu dođe neka fabrika da ima novih radnih mesta. To znači da će ljudi živjeti bolje. To znači da će se razvijati turizam. To znači da će ljudi moći da ostanu da žive tu gde žive i da ćete imati decentralizovanu zemlju, da neće sav narod živjeti kao što se dešava u nekim zemljama u dva ili tri grada. I jednostavno to je suštinski najvažnije za razvoj zemlje. Kad je reč o stadionima, i tu se čini mi se... Nacionalni stadion treba da počne da se gradi veoma brzo. Mi imamo radnu... Ali ne samo taj nacionalni stadion u Beogradu, nego i drugi stadion u Srbiji. Taj projekat nije tako. Mada ti projekti nisu u mom ministarstvu. Oni se nalaze u ministarstvu za javno ulaganje. Naravno, pratim ih s obzirom da su građevinarstvo i infrastruktura. Za nas je najvažniji nacionalni stadion. I on treba da se gradi upravo tu gde se završava autoput, odnosno ova veza do autoputa Miloš Veliki. I za nas su ti projekti važni. Prvo, stadion za mala mesta. Na Novom Beogradu će da bude, tako? U stvari, Surčinu. Surčinu, da, to je već Surčinu. Izgradnjom metroa, izgradnjom velikih infrastrukturnih projekata, vi trasirate put kojim će se razvijati jedan grad. Ja sam recimo nedavno video sliku 60. godina Novog Beograda koja slika na Skalamegdana. Ništa nije bilo osim očvare i samo dve zgrade. Zgrada sada Siva, koja je počela se gradi. Imate onu zgradu, sadašnje Ušće, tad je bio centralni komitet. To znači da prvo gradite javne zgrade. Ne sećam se, nego sam gledala slike. Ne sećam se tih slika, da. I onda je počelo šest kaplara, one prve zgrade da se grade okolo stambene i redom. Najbolje da se sećam, da. Ali ima gledalaca koji se sećaju sigurno. U svakom slučaju, uvek se tako radi. Uvek se prvo grade javne zgrade. Javne se grade se saobraćajnice, a oko toga počinju da se grade stambene zgrade. Tako da je to, time se trasira pravac u kome će se Beograd razvijati narednih decenija. Kad je reč o ovom odlasku vašem u Brisel i nešto ste rekli malo pre na početku o tome, ali reč je o velikom grantu ili novcu, da prevedemo građanima bespovratnom, je li tako? Da, to je 600 miliona evra, to je inače već dogovoreno. 600 miliona evra, da, to ste premog za ovu prugu Beograd Niš, to je zaista ogroman grant, najveći koji smo ikada dobili. Mi smo inače dobili od Evropske unije od 2000. godine skoro 3 milijarde evra grantova. Mislim da to treba javno da se kaže, to je predsednik nekoliko puta govorio, jer jednostavno treba da se zna ko je najviše uložio ovu zemlju i ko najviše pomaže da se naša zemlja razvije. Dobiti 600 miliona evra granta za prugu, to je otprilike 30% od 100 vrednosti pruge, nije malo i to je nešto
nešto što mi bismo inače morali da platimo iz našeg budžeta, a plaćaju obveznici, odnosno poreske obveznici u Evropskoj uniji. Sada sam razgovarao s njima ovih 600 km pruga, one će biti vredne 1 milijardu evra, mi tu pričamo oko 50% granta, što bi zaista bilo zaista sjajno da možemo da dobijemo. U svim evropskim projektima, sada malo pre sam govorio o pruzi Niš Dimitrovde, gde je takođe bio grant, odnosno gde se takođe nalazi grant. Sve projekte koje imamo s Evropskom unijom sadrže i deo koji se odnosi na grant i to je nešto što je važno, posebno za zemlje koje nemaju tako puno novca kao što je Srbija. Ako mi finansijski dobro stojimo, mi nismo bogata zemlja i važno je da možemo da imamo tu vrstu pomoći. I zato je naši pregovori i naše priključenje Evropske unije važno za zemlju. Zato što priključenje Evropske unije ne znači samo prihvatiti određene političke vrednosti ili društvene. To znači dobijati novac i pomoć za izgradnju infrastrukture i za izgradnju zemlje. Pogledajte samo koliko je Rumunija dobila novca ili Bugarska, koliko su dobili i Hrvatska, koliko je dobila novca. Sav taj novac je mnogo veći. Dobro, Hrvatska je dala u koncesiji, ali tako? Ali su dobijali posle kad su ušli u Evropsku uniju za druge puteve, za drugu infrastrukturu, dobijali su novac. Tako da s te strane je to važno, zato je važan naš ulazak u Evropsku uniju, zato je važno što se mi nalazimo na evropskom putu i što ćemo pre ili kasnije jednog dana postati članice Evropskoj uniji, što znači ćemo imati i više novca nego što su ovi grantovi koji su sada... Vidjet ćemo. To ćemo tek da vidimo. Da, šta će se dešavati kad je reč o našem evropskom putu, a kad je reč o vašem ličnom putu, vi ste godinama bili u gradu, u Beogradu, sada ste u vladi Srbije, pa evo da vas pitam, mislim da ste prvi put moj gost kao ministar. Moguće. Jel da? Moguće. Da, mislim da jeste, pa da vas pitam, evo to, da li, kako vam sada izgleda posao u vladi u odnosu na ona i u Beogradu, da li, evo, na isti način radite sada i tamo, koje su razlike, koje su prednosti mane? Pa, ja sam radio slično posao u Beogradu. Radio sam na projektima, ne sam projektu metroa, projektu, recimo, fabrike za preradu otpadnih voda Veliko selo, projektu izgradnje toplovoda Obrenovac Beograd. I sada radim na tim projektima. Tako da, suštinski, to su isti projekti, tako da taj posao nije nešto bitno različit. Samo imam više projekata i radim to sada na teritoriji čitave Srbije. Ono što se razlikuje, to je kada radite u lokalnoj samoupravi, imate više komunikacije sa građanima. Ne kažem da kao ministar nemate komunikaciju sa građanima, ali više su građani osvojeni na vas, jer jednostavno neki komunalni problemi kao što je, ne znam, nestala je voda negde, ne znam, grejanje, dolaze do vas, tako da mogu da ne dođu. Toga ovde nema, ima drugih problema, da li je negde urađena eksproprijacija i da li se zakasna na ovom projektu kao Niš Dimitrovde i tako dalje, ali nema te direktne komunikacije. Meni ponekad to malo i nedostaje, ja volim da pričam sa građanima, ali s druge strane, veoma sam zadovoljan jer to je posao koji ja volim da radim. Ja zaista mislim da je dobro raditi nešto što ostaje za vas, što je konkretno i što da ljudi mogu da vide, da možete dati nekakav svoj doprinos politici koju predsednik vodi. Tako da sam ja tu vrlo zadovoljan i trudit ću se da dam svoj maksimum. Kada je reč o komunikaciji, kakva je vaša komunikacija sa gradom Beogradom? Da li, sad pominjali ste u ovim mnogim projektima, između ostalo kada je reč o metrou, tu je bitna ta saradnja između grada, iz vlade, vas, vašeg ministarstva, ministarstva financija, pa da li sad neki vaš taj lični odnos, da kažemo, sa gradonačelnikom trenutnim utiče na te projekte, na tu saradnju? U politici nema ličnih odnosa, kao što nema ličnih odnosa kad ste deo državne uprave. Jednostavno, to su zajednički projekti, grad Beograd učestvuje sa nama, mi radimo potpuno u zajedničkom interesu. Recimo, upravo sad kad pričamo o ovoj brzoj saobraćajnici Surčin-Novi Beograd, trenutno se završa eksproprijacija nekoliko kuća. Inače, kad je bio predsednik, mogli ste vidjeti da samo 500 metara još nije završeno, upravo da se te kuće trenutno rešavaju i to radimo zajedno sa gradom Beogradom, potpuno u skladu sa zajedničkim interesom. Tako da tu ne postoji nikakav lični odnos. Dobro, ako vi tako kažete, ja verujem. Ovako, da vas pitam pred kraj jedno lično pitanje, pošto imamo dovoljno vremena, to je ovo. Dakle, da su bili Bilčik i Nemec u Beogradu, poslanici Evropskog parlamenta, i oni traže, dakle, da to je informacija koja se pojavila u nekoliko medija, da su izneli jedan predlog da se Aleksandru Vučiću zabrani da bude nosilac liste na bilo kojim izborima. Oni jesu, predsednici opozicije, govorili da su razgovarali sa njima o izbornim uslovima, o tome šta se dešava u parlamentu, ali i van njega, i tako dalje. Znamo da je i ranije bio zahtev određenih strana kada predsednik se
Srbije ne može da bude nosilac lista, znate već to vi sami. Pa kako generalno vidite tu taj predlog njihov? Pa to je njihov pokušaj da predsjednika Vučića isključi iz politike, to nije prvi put. I oni pokušavaju da zabrane predsjedniku Vučiću da bude predsjednik stranke ili da bude na nekoj izbornoj listi. Inače, to je uobičajeno u svetu i Macron vodi izborne liste svoje stranke, a to su radili drugi predsjednici pre Aleksandra Vučića. To ništa novo nije i ništa se drugačije sada ne dešava nego što se ranije dešavalo. To je ta opsednutost koju deo opozicije ima sa Aleksandrom Vučićem, umjesto da pokušaju da ga pobede na izborima, toko što će imati možda bolje ideje ili nešto drugo ponuditi građanima, oni misle da treba da mu zabrane da učestvuje na izborima kako bi oni uspeli da dođu na vlast. To je naravno pogrešno. Ono što želim da kažem, pošto se ovdje pominje Bilčik, kod nas, kada pričamo o Evropskom parlamentu, Evropski parlament nema takav uticaj. To nije nevažno što kaže Evropski parlament, ali Evropski parlament nema takav uticaj na Evropsku komisiju kakav ima, recimo, parlament na našu vladu. Recimo, oni su u svojoj rezoluciji tražili da se preispita posao, odnosno rad komesara Varheja, za što inače nemaju nikakvu nadležnost. Niti mogu to da traže, jer to su, kao da su tražili da se preispita da li će neko da leti na mjesec. To je otprilike toliko imaju veze sa tim. Tako da, s te strane, ali je činjenica da postoji konstantno mešanje, konstantni pokušaj da se meše unutrašnje stvari Srbije. Tipa, recimo, da li će neko dobiti nacionalnu frekvenciju ili ne. Jer to je unutrašnja stvar jedne zemlje, odnosno naših nezavisnih regulatornih organa. I tu vidite stalno pokušaj da neko utiče na Srbiju van onoga što je možda usklađivanje sa spoljnom politikom u deo evropskih integracija, što po meni zaista nije normalno. A to što deo opozicije misli da će uspjeti preko nekoga sa strane da dođe na vlast umjesto da priči sa građanima, to uvijek završi loše i kao što vidite na svakim izborima prođe sve gore. Dobro, hvala mnogo što ste bili ovdje danas.